Bane, šta ima tu sve, šta ste doneli? Tu ima odeća, obuća, servis jedan za ručavanje sa priborom, znači kompletan, šoljice, mislim da su šoljice za kafu, ovo. Odeća ima. Ima obuća, odeća, sve je u dobrom stanju i kvalitetni brendovi, tako s tim što je, su djeca neka prerasla i... Vidim, tu ima i igračkice za djecu. Ima igračkice, to je sad gledano da je postalo igračkice i neke slatkiše. I... To je to. Eto, dobili ste CD-vitu Sokić. A ovo brašno? Crveni krst. Crveni krst. A to je crveni krst, da. Jesu dolazili oni? Nema, jedan. Ne, dva su, dve kutije i... Dve kutije si, gdje ti je? Pa dve kutije je tamo. Dobro, dobro, ali to je crveno krst. I ovo. To oni su... To sad šta ima? Pribor za higijenu, rekoše da je to neki. Pribor i hrana, čini mi se da je neki. Da. Eko će vidite, znači ovaj... Da. To je crveni krst. Jes. Milane, a ovo... Bane... Ima svoju grupu na Facebook, Johnny, to su ljudi koji vole pse i ovo je sve od njih, to će Bane da ti kaže. Pa zna on kako si pokupio na pet malecka, tako su ljudi reagovali. Dolazile i Duda iz Toplane i ona ti je pre toga dala neku odeću reče, nismo i ona je reći, i ovo je isto, sve od tih ljubitelja životinja. Da, da. Kako ti pomogneš nekome i neko tebi pomogne. Jeste. Jeste. Onaj što je imao mnogo više, on je mogu da, on je te donijao ti taj pet psića ovaj da ti čuvaš. Ti si ih uzem, mogu si da baciš u reku. Sačuvao si ih, ljudi su reagovali, ja tu nisam mnogo da mogu da utičem. Samo smo sad ja i Neša pokupili da ti to donesem. Oni su bili oduševljeni što se one pse male, tako da je to... On ih je sad Lile uzao ovaj što čuva dole ove svinje i ovo, oni kod njega su. Pa ćemo da vidimo da ih oglasimo, da ih udomimo. Neka nađu svoj dom, znači, svakome se živi pa sad. Evo, gospodine, samo mi pogledajte kupatilo. Kupatilo, evo, pogledajte. Pa rekli su mi, Bojan Pešić i ona Senka je rekla da je sve ispravno. Među vremenom gledajte, šta je voda? Ne može se kupati. Bojana i poslat će on majster. Ne, treba se kupati i ja. Da, da, sve okej. To su igračke, Marija. CD-vitu. Što ne sediš? Podno je tam... Nema je tvoje sebe. Pa dobro, sad imaš ove. Dobar se. Dolim sam ima. Dobar se. Sedi, sedi. Da, bio sam tamo. Azra, Azra je tamo. Sad smo se izdružili, nahranio sam je opet jutro. Pa ne mogu, nema se pusto paraj, nema spođu, dovezemo vamo. Nađite pa si ovamo, si je čuvajte, ona... Ma to bi si joj vezal. Ja tamo ne mogu dođem, ona ne daje. Znači napolje, ja dam da je, da je ona si uđe unutra. I mački su tu nisam naš. Ne mogu daje. To u sobu je ona tamo. E pa vidite, nađite neka kola. Ručkać. I ovo sam htio da vam kažem. Kreveti su katastrofa. Dođite da vam pokažem. Ovo su kreveti polovljeni. Ovi. Ovaj krevet je polovljen i ovaj. Ja sam lepo rekao oni kreveti da si donesem. Oni su mi rekli, kreveti su super. Super, sinočka, legom u ovaj krevet. Ono samo trt. Dobro, vidjet ćemo. Dobro, no i ovo. Jedno po jedno, Mirovno. Po jedno, po jedno. A vi ovo što vam ne treba, bacite. Nemoj da čuvate tu, juče je bilo vamo gomilo. Sve je to otišlo. E, tako. Ja sam još u 3 sata. Bravo. Odiš. Ručkajte. Imate tu, Marija, imate tu i sobne patike, cipelice, vidite. Samo se zahvaljujem opštini za ovo što su nam dali. Mnogo sam zahvalan za to. I čuvajte. Hvala njim. Ja čuvam. Evo, tu je Bane, on će uvek kad bude moglo da vam ljudi pomognu. Tu smo uvek kad treba nešto, zovite. Eto, to je. I sa Senkom sam razgovarao juče u vezi trenutnu pomoć, jednokratno, još prošle godine u novembar sam joj pisao, za jednokratno.
Dobro, pitaću ja za to. Novembar ili decembar? U decembar. E, u decembar. Imamo još, nema nikakva uplata. Pitaću. Ali bar da, ajde drva imam, ali bar za hranu da kupim nešto. Danas ću da objavim tvoj žiro račun zajedno sa ovim prilogom, pa kuhinja radi do 11, ja ću da vidim ko je prevoznik ovde, pa da potražimo mesečnu kartu. Donio sam hlebio i ove kiflice, jer kuhinja ne radi. To je to. Vidimo se, idemo. Ajde, čao. Ćao. Kaži čao. Kaži čao. Digni ruk. Ajde. Vidimo se. Ćao.